strem sad god jem sad. Pa šta je ovo ljudi večeras napade? Što sam ja sudio opet crni? Sudio što sam ja opet crni? Ovaj sudio me ne voli. Pa ko je to? Ko je to? Pa ladno prijatelju. Pa ladno šta da radim? Škotska partija, uđu škotsku partiju. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Mučko, ko je muško, ko je mučko? Depet. Uf, sad ću, zaboravio sam kako beše ide, brate. Kako beše ide, zaboravio sam. Gafurović ubaci neku ideju, teško sam zaboravio sam. Daj kako se ide kajiš prepodne. Pokazat ću, ne me briniši. Čekaj ste ni prijatelj, ovu ću da vodim na more. Tako je prijatelju, F4 i vrati se. Ja, ovo dođi u svesku. Tu stani, tu, SD2. SD2, sunce ti pojedim, C5, C4. Čekaj prijatelju, kako već ide C5, C4, C5, C4. Ovo će bude lepa, dobro. Treba izdaljati, ko treba za treko. Čekaj prijatelju, će ovo da bude lepa ili neće da bude lepa? Uf, čekaj stani prijatelju. Da stanem ovde pa da se dogovorimo. Čekaj stani, idem po testerovi. Team Battle, vodiš ih na more, pa malo moram ja nekog da odvedem na more. Uf. Prijatelju, tu ćeš da uzmeš. Prijatelju, šta misliš da ti ja tog dam, brate? Moje pitanje, ćušnem ovde, brate. Pazi, da ćušnem ovde, da zapalim celu tablu. Pojedeš ovde, ma zapali tablu, brate. Zapali tablu, brate. Ma nek sve izgori, brate. Prijatelju, ma nek sve izgori, brat. Ma nek sve izgori, brat. Nemoj džabe, ma nek sve izgori, brat. Nek sve izgori, brat. Čekaj, prijatelju, pa kad ću ti igram aktivan šah, ako ne sada, brat. Još ti ga Gafurović je. Pa gde si Gafurović, prijatelju, brate? Čekaj, prijatelju, tu. Pazi ovo. Ovo možda vidite samo kod mene na kanalu. I nigde više, brat. Samo kod mene na kanalu. Krad E7, brat. Uf, hoće da puca ovde, brate, mili. Sa idejom top G8, brate. Dotvorim, da kažemo, dijagonalu i ovo. Uff, ova se neće završiti, vremeni mi. Marolovano je! Pa neće da može, prijatelj. Čekaj, prijatelju, kad odigram top G8, ima da vrišti, jete. Prijatelju, ja pričam, kad odigram top G8, ima da vrišti, jete. Napadni testerom, jete. Prijatelju, gotovo, jete. Gotovo, gotovo, dama D5. Samo srušiš, samo ovako, samo srušiš, brate. Good game, sad. Mislim u nekom, evo, mene Miljakovcu, jete. A šta ćeš ti na Miljakovcu? Otkud ti na Miljakovcu? Top G2, brate. Uf. Prijatelju, pratim top G2, brate. Jao, lepa će da bude. Čekaj, stani, idem po testeru. Jedna, druga, treća, linija. Šta ti još treba da biješ partije? Pitaju me u mojom kraju, jete. Znači, prijatelju, pretnje je top G2. Prijatelju, pretnje je da skloni Magarinja mat ovde. Prijatelju, samo da ti javim. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi, bela lađa, bela vila, i da kupim stile. Sto ne odmah top G2, jeti. Pa nemam da ja ovako jače, uvedem još jednu figuru, razumeš, jeti. Znači, uvedem još jednu figuru i sad je već, e sad top G2 prolazi. Uf. Jao, čekaj, stani, ovo treba da se slika, čekaj, prijatelj. Ovo će da poleti, sunce te i poljubim. Top G2, brate. Prijatelju, neću da razmišljam dva puta, pazi. Nemojte dva puta, e sad polako, tu, da vidim gde ćeš ti, prijatelj. Kako da ga matiramo ovde? Tu, ako pojedeš lovcem, ne možeš tu, šah, tu i sve forcirano. Šak. 200 šakova će da dobiješ. SC3 takođe. SC3, prijatelj, SG5. Uff, au, brate, ovde stvarno digitron mi treba, brate. Čekaj, prijatelju, daću ti, a ne mogu. Ne mogu, čekaj da mu dam još jedan, jete. Vidim da je napadnuta dama. Posle sam video, prijatelj, da mi je napadnuta dama. Vidim, brate. Vidim, prijatelj, da mi je napadnuta dama. Vidim, jete. E, sad ću vati za tikvu, prijatelj. Skakač F2. Skakač F2, pojedeš. Ili ima mata, prijatelj. Moje pitanje. Dama G2 i dama G4 mate. Čik, pogodi. Šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila. I da kupim stila, jete. Prijatelju, šah ovde, pomeri se, dama G2, dama F6, stanem ovde, imaš, nemaš više gde šah da daš, prijatelju, ali tako, prijatelju, čekaj, stani, prijatelju, ima mata, čekaj, prijatelju, ili ima mata, dama F6, stanem ovde, šah tu, pomerim se i nemaš mata, dobro, pratim tu mata, pratim ovde mata. Pratim, prijatelju, mnogo matovano. Šah tu, stanem ovde i kraj partije. Good game, sir. Naravno, prvo top G8, prijatelj. Naravno, tu.
čekaj prijatelju, tu ću da stanem, i ako pojedeš ovde, pojedem, branjeno je sve, good games, dobro? Dobro, top G4 prvo, pratim tu mat, pratim tu mat, prijatelju, mnogo matovo pratim. Lepotice grada, iz naših vremena, sredovečna ženo, sliko uravljena, good games, sir, bravi mali škirp.